Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović posjetio danas Bočar u opštini Novi Bečej, gde je zajedno sa potpredsednikom pokrajinske vlade i pokrajinskim sekretarom Mihaljom Njilašem, direktorom Uprave za kapitalna ulaganja Nedeljkom Kovačevićem i predsednikom opštine Novi Bečej Sašom Maksimovićem, obišao radove na rekonstrukciji i dogradnji dvorca Hertelendi. Projekat izgradnje kompleksa za smeštaj dece predškolskog i rano osnovnoškolskog uzrasta, koji će početi već na jesen, u vrednosti od preko 360 miliona dinara, finansira pokrajinska vlada na čelu sa Igorom Mirovićem, koji je izrazio nadu da će se svi njegovi saradnici potruditi da Hertelendi ima popunjen smeštaj tokom cele godine. Ovde će boraviti praktično u prirodi, u uslovima u kojima i lokalna samouprava u Novom Bečeju može da organizuje kulturne događaje, da se organizuju posete muzejima koji se ovde nalaze, da se jednostavno upozna ovde ovaj deo Vojvodine i da deca iz cele naše zemlje imaju jedan svoj kutak gde će moći da upoznaju način života na selu, da se susretnu sa znamenitostima iz ovog kraja i vidite sami da vredni izvođači uspevaju da jedan po jedan objekat koji će biti deo ovog kompleksa rekonstruišu ili grade kao novi objekat i ja očekujem, a imali smo i problema minulih meseci jer nije sve moglo da funkcioniše zbog pojave virusa, očekujem da ćemo u jednom korigovanom roku do kasne jeseni imati objekat po svim standardima, vrednost radova iznosi preko 360 miliona dinara. Opština Novi Bečej će se potruditi da pripremi i odgovarajući parking za i rekonstrukciju dela ulice koja vodi prema ovom kompleksu, a mi ćemo pomoći za nabavku neophodne opreme. Biće ovo sjajno mesto. Deca će konačno osim dela objekata na Fruškoj gori imati ovde u ravnom delu Vojvodine u ravnici mesto za susrete, za kulturne programe, za učenje i radujem se. Vi se sećate da smo imali problema u ranijem periodu sa velikim proneverama na ovom mestu i ne samo na ovom, mi smo rekonstruisali i objekat u Bačkoj Topoli od 1. septembra, Mihalj, ako se ne varam, u Bačkoj Topoli će dom za učenike srednjih škola već biti u funkciji. Biće u funkciji mnogi drugi objekti u kojima je bilo problema, gde su sredstva proneverena, išli smo, nažalost, unazad, jer smo morali da rešavamo i nasleđene probleme iz prethodnog mandata, ali smo uspeli i ovde i u Bačkoj Topoli i na primjeru klinike za ginekologiju i akušerstvo, takođe i tamo se izvode radovi, na mnogim drugim primjerima gde smo imali takve probleme sa velikim proneverama da rešavamo otvorene probleme i da jedan po jedan objekat rekonstruišemo ili gradimo novi, mislim da građani mogu biti zadovoljni. U okviru smeštaja za decu u Bočaru, osim boravka u prirodi i rekreacije, akcenat će biti i na aktivnostima iz IT sektora, najavio je potpredsednik pokrajinske vlade Mihalj Njilaš. Nakon daljinskog učenja, učenja na daljinu, uspešno organizovanog učenja, uvideli smo da od jeseni, kada će krenuti prava nastava, pa i rad u našim vrtićima, vrlo je bitno da ta naša deca borave što više napolje u prirodi, u takvim sredinama, kao što će biti ovaj kompleks. U Vojvodini je to prvo takvo mesto i u organizaciji izleta boravka vanškolske nastave i vanškolskih programa krenut će se od 1. septembra sa novom vešću da ima jedne nove destinacije tu u Vojvodini, ali naravno dobro došla su deca i cele Srbije, ne samo iz Vojvodine. Zaista imam neskriveno zadovoljstvo danas da budem domaćin predsednik pokrajinske vlade, pokrajinskog sekretara, direktora Uprave za kapitalna ulaganja. Zaista sam neizmerno zahvalan na razumevanje koje su imali i prema opštini Novi Bečej i prema naseljenom mestu Bočar. Ono što sam od uvek i govorio, ovo je, koliko god da je esencijalno za opštinu Novi Bečej, ovo je životno za pitanje za naseljeno mesto Bočar. Dakle, ovom selu ne preti gašenje, ovom selu preti razvitak i to je ono što će se u narednom periodu odvijati. Ja se nadam da će lokalna samouprava, ne da se nadam, nego znam, i lokalna samouprava mora ovaj kompleks ne samo održavati, nego razvijati i dalje od ovog što se do sada radilo. Prilikom posete Bočaru, Mirović je najavio i da će za 10 do 15 dana u ovom naseljenom mestu početi izgradnja fiskulturne sale koja će se nalaziti u dvorištu osnovne škole Dositej Obradović, a na koju Bočarci čekaju godinama.
On je takođe potvrdio da će najmanje 15 ljudi naći zaposlenje u samom kompleksu Hertelendi i istakao da meštani Bočara zbog toga imaju čemu da se raduju.